I pozdrav ljudi, danas ćemo testirati žični aparat za varenje iz Lidla. U pitanju je Parkside marka PFDS 120A2, kao i masku za varenje koju smo uzeli ne u paketu, nego posebno. U paketu ide obična maska koja ne veri ništa. I da otvorimo, dragi gledalci, da vidimo šta smo kupili. I dobili smo četku, kao i čekić za šaku. Imamo i staklo za masku, ali naravno ovu masku nećemo da koristimo. Tu je pusto i možemo da izvadimo čuveni aparat. Imamo da vidimo, ovdje se otvara. Već smo dobili žicu 0,9 mm debljine. Imamo i 3 dizne. To su 3 dizne. I sada krećemo sa radom. Znači ovo je ovdje. Treba da bude pravo. Sreća pa smo kupili više žice. I malo smo čitali uputstvo i vidimo da se ovdje ovo služi za zatamnjenje maske. Znači imate 9, 10, 11, 12 i 13. Mi ćemo raditi na 12. Sad ovdje imate sensitivity, ide na maksimalno. Na maksimalno ide i ovo. Senka ide na 9.13. LED diodu nećemo da palimo. Da vidimo. To je to. Sad prvo vidimo što vadimo i onda podesimo brzinu i amperažu. Znači mi ćemo probati C3.6 promicanje žice i 60 do 100 ampera. Što znači ima izuzetno delo.
izdržati test opterećenja. Sada ćemo testirati bar. Već je pokrenuo se. Izuzetno dobar aparat. Za male pare ne možete dobiti bolje.